Cijenje svi zainteresovani za sportska nadmetanja. Od ranih prepodnevnih sati na prostoru oko silosa u Svilajncu počeli su da se dime kotlići spremni za kuvanje gulaša. Drugu godinu za redom Sportski savez opštine Svilajnac i Centar za kulturu Svilajnac organizuju gulašijadu. Gosti i učesnici pristigli sa svih strana. Na ovim prostorima gulaš je definitivno hrana koja se rado konzumira. Ovako. Drug U kraj. A sigurno će da se pojede. Pa šta god i da je kukus i da je ono. Atmosfera na samoj gulašijadi najbolje oslikava raspoloženje gostiju i učesnika. Pune ruke posle je slikovit prikaz onoga što se trenutno dešava. Evo ga, majstor Rule, kako ide posao na ovoj učini? Ovo je prva liga, nema bolje. Kako se čini organizacija? Super. Super, evo, da nije, pazi, mi smo najjača grupa, presednik sela, presednik opštine, najbolji ljudi. Šta ima bolje da bude od toga? Čak i ovi iz Lukovice kod nas. A i ovi iz Lukovice se ne predržuju, komšije, evo iz Vrlana, Kušiljevci, sad malo vrbujemo da dođu kod nas i ono, gde ćeš bolji ljudi. Samo kako se zove ekipa? A, to je Mesara Slaviša. Mesara Slaviša. Slaviša meso. Vi ste najbrojni koliko mogu da čita šator je vaš? Mi imamo 25. Samo? Pa samo. Očekivanje u takmičenju? Pa prvo mesto znaš je valjda bilo. Broj, jedan broj prvo mesto, šta će? Vidimo veliki broj pehara, koliki je to trebao za ovoliki broj pehara? Pa to su za 4 godine osvojeni, prvo, drugo i treće mesto. Kažu da su lovci najbolji kuvari gulaša, međutim po propozicijama nema mesa divljači. Kako ćemo sad, šta ćemo? Pa majstori su majstori uvek. Nema meso divljači, junetina, potrudit ćemo se da to bude isto dobro kao i da je divljač. Kako se čini organizacija, samo mesto, sve što ide uz to? Organizacija po meni na odličnom nivou, mesto ko mesto je super dobro, ima mesta, širina, sve je okej. Okay. Kako ide prasetina uz gula? Super, super. Je li dovoljno za vas nekoliko momaka? Iće da ostane. Ima dovoljno? Dovoljno, dovoljno. Sljedeće godine jadnje, ovdje ćete se peći. Danas se o trigliceridima i holesterolom ne razgovara. To nisam pazio ni petog. Nismo pazio ni dede mi nije pazio, ne pazio ni jamre, šta mi je? Ne pazimo. Ne pazimo. Znači jedemo dok možemo. Dok ne pocrkamo. Neće biti. Vidim ovdje dva pehara. Kakva su očekivanja od takmičenja? Vas smo do nene šest kod kuće stojim. Nisam ja glavni, to ovi. Ovi ovamo, ja sam... Drugo mesto. Skromno? Skromno. Koliko možemo da vidimo, ekipa dolazi iz Aranđelovca. Ste prvi put u Svilajncu. Ovo nam je već druga godina uzastopno na gulašijadi, tako da već smo domaći. Kako vam se čini organizacija i sve što ste zatekli? Organizacija je prva liga, zahvaljujemo se organizatorima što su nas obavestili na vreme i što smo stigli da se organizujemo za takmičenje. Sam gulaš, je li težak za kuvanje, imate li neku posebnu tajnu? Teško malo da se vrti, imamo tajne koje ne odajemo, to je naša aranđelovačka tajna. Možemo ako pobedimo da vam otkrijemo da bi sledeće godine imali konkurenciju u takmičenju. Hoće li sve moći da se pojede na ovoj vrućini? Potrudit ćemo se. Prvo jagnje, pa ćemo prvo ćemo jagnje, ono tamo, pogledajte, u ćošku, a za ovo ćemo da se izborimo. Ovo nam je manje više, ovo je za takmičenje. Ima li dovoljnih zaliha, piva i vina da se to, trudimo se kaže, stvari sve? Trudimo se, ima. Manje više imamo problema sa rashladnim uređajima, inače sve ostalo je kako treba.
Ekipa se zove Dobre komšije. Zašto baš Dobre komšije? Pa zato što smo dobre, ne znam šta da kažem, dobre komšije i to je to. Danas retkost u Srbiji, moramo da priznamo, ali tako? Pa im jeste retkost, ali evo, prošle godine smo bili u ovom sastavu, znači da poštujemo tu tradiciju i da ovaj širimo ovaj prijateljstvo i... Aha, a samo takmičenje koliko znači ili je bitno druženje? Bitno je druženje. Takmičenje između ostalog, ali druženje na prvo mesto. Vidimo, imate jedan kotlić, od Boga bi jedno 10-15 litra gulaža sigurno. Koliko ima? Pa ima ovaj jedno 6-7 kila mesa, ovaj čistog mesa, plus ovaj začin i ovo. Znači moja pretpostavka je tu negde, tako? Da, imamo eno, jagnje, imamo roštilj. I znači jagnje i roštilj mora da bude pojačanje, nije dovoljan da, gulaž? Nije, nije. Koliko vas ima u ekipi? Pa evo, imamo dva šatora, dupli šator, tako da... O, pa to je 15 članova. 20. Ima i dosta devojaka, koliko mogu da vidim, žensko polo. Pa jeste, mi smo ljubitelji više ženskog osoblja, tako da... Znači, druženje na toj relaciji, muško žensko. Jeste, jeste, jeste. Svaka čast za komšije. Hvala. Kako se vama čini ovde, kakav je provod? Fenomenalno, obzirom na to da sam ja prvi put ovde, ja sam oduševljena i gostoprimstvom i ljudima i... Uživamo i družimo se, muzika je fenomenalna, tako da... Odakle ste inače? Iz Čačka. Kako se čini sam provod u Svilajncu? Su Svilajnčani gostoljubivi? Odlični su. Prijatni, komšije su najbolje. Se doći ponovo u Svilajncu? Obavezno. Vidimo lovačko udruženje Rogot Batočina, komšije došle na takmičenje. Kakva su očekivanja? Očekivanja su velika, kako će da bude, vidjet ćemo kako ispadne. Da li je hendikep što propozicije zabranjuju meso divljači ili nije, pošto su lovci specijalisti za divljač? Pa sad sve zavisi kako se uzme, ko je šta je navikao. Jeste malo hendikep, ali će da se izborimo i sa tim. Aha, kako se čini organizacija, atmosfera i sve ostalo? Organizacija je vrhunska, svaka čast, organizatori skupštini opštini Svilajnac. Izuzetna organizacija. Odakle dolazi ova ekipa? Ova ekipa dolazi iz Bačke Topole i iz Čantavira. A opa, sa severa Bačke. Sa severa Bačke, boga mi, u sred Resave, dobra kilometraža. Pa idemo mi nadalje. A znači volite da se takmičite? Da. Kakvi su neki utisci odavde? Jeste prvi put u Svilajncu? U Svilajncu smo prvi put, bili smo već u Srbiji, bili smo u Beloj Palanci, bili smo ovaj u pored Gruže Čestin. Aha. Na Gulašijadi. Tamo sam sudio. A u Beloj Palanci smo predstavljali mađarsku kuhinju. E, kad smo kod mađarske kuhinje, gulaš je nekako nezaobilazna tema. Izgleda da su ovi Šumadinci i Resavci malo ukrali recept od Mađara gore, pa eto, kuva se gulaš na Širokoj ovde pored Morave. Šalu na stranu, gulaš je jedno, možemo da kažemo sada, internacionalno jelo, ali Mađari ga najbolje spremaju, tako? Pa valjda. Mada, pre dva i po meseca smo bili u Beču na gulašijadi. Vidite, u Beču prvo mesto je pripalo Subotičanima, drugo mesto Rumunima, znači iz Transilvanije, Mađarima, a treće mesto moje. Svaka čast. Hvala. Kako su očekivanja sada od takmičenja? Pa, nek pobedi bolji. Znači uvek se ide na pobedu, je li tako? Ne. Ne, ja već ne idem na pobedu, ja idem da se provedem. Mislim, u dobrom smislu, da se družim, da upoznajem nove ljude. Kad smo kod ovog upoznavanja, kako se čini atmosfera ovde u Svilajncu? Kakav je neki utisak o ovdašnjim ljudima? Kratko i jasno, dolazim i sledeći put. Svaka čast, uvijek ste dobrodošli. Drago mi je. Mirko, eto, mada dobro poznato lice, predstavimo ekipu, koliko članova imate? Ja i Zoki smo za gulaš, ekipa Škorpioni pečenjara Zoki. Evo, znači, posle Bobova, evo smo ovde sada, Svilajncu, tamo smo kuvali svinsko juneći, ovde samo juneći gulaš, isti recept, isti Pa tako je propozicija. Da, pa dok, da. Ja kažem, prošli put sam rekao, više volim da kuvam gulaš od divljači, ali dobro, ovde je zabranjena divljač, tako da, najlepši gulaš kad ima što više vrsta mesa, znači. Da. Kako vam se čini sama organizacija, atmosfera, samo mesto? Pa i kao i prošle godine, samo malo manje ljudi, vratno su veselja, avgusti, meseci, vrućina i možda će kasnije biti više ljudi. Tako da... Očekivaju u takmičarskom delu danas? Takmičimo se, ne znam, bit će, kao i u Bobovu, bit će. Nadamo se nekom. Dobro.
puno sreće, sve najbolje. Vidimo, ima tu pored gulaša još neka pojačanja, neka krilca, pečurke, svašta ima. Ima, ovaj, ima i čvarci, da, to je Zoki bio ovaj, glavni kuvar. Šta kažete Zoki, bez čvaraka ništa? Ništa je, to je glavna srpska hrana. Još samo malo trebala i projica da bude neka, nego nemamo porunu da pečemo. Proju, neče, to je glavna hrana. Dobro, izdržat ćemo nekako danas. Obavezno i uvek. Kad sam izdržao Đurđevdan, izdržat ću i ovaj dan. Srećno i vama. Hvala. Veseli Resaci, ili tako? Tako je bilo i bit će. Koliko vas ima u ekipi? Pa ima nas desetak, sad smo raštrkani ovde po stilu, se ne može da i pokupimo. Šta je uzrok, vrućina ili nešto drugo? Vrućina je uzrok, ali skupljaju se od tri pa nadalje. Kako se čini organizacija, sve ovo što je... Organizacija na nivou, nije skoro bilo ovako, baš ekstra organizacija. Očekivanje u takmičarskom delu? Pa ja očekujem jedno mesto. Jedno od prva tri? Jedno, da. Veseli Savci uvek su bili na vrhu, pa bit će i sada. Puno sreće u tim nastavljanjima. Hvala lepo. Učesnici takmičenja su ljudi različitih godišta i interesovanja. Neki su došli samo da se druže, nekima je pobeda jako bitna, a neki bi, bogami, i da održe renome svetskog prvaka stečen na sličnoj manifestaciji. Ekipa se zove Šumadijska jaja, čini mi se ne bez razloga. Da, uvek se razlikom. Mi smo trenutno svetski šampioni i aktuelni svetski šampioni za 2017. godinu u spremanju afrodizijaka Belih bubrega, kotlić od Belih bubrega. Znači nešto što je specifično i što je samo poznato na ovim prostorima ili se jede još negde? Pa mi Šumadinci, ne zovemo se džabe Šumadijska jaja da smo osvojili prvo mesto. Jaja su u Šumadiji uvek bila i to je od starina da se sprema kao specijalitet, a još uvek je i afrodizijak. Znači na radost ženskog pola i populacije. Pa da vam kažem nešto, mi idemo na takmičenje od 2005. godine na svetsko prvenstvo Mudrijade i ima 70% žena, a 30% muškaraca. Sam podatak dovoljno govori za sebe. Da, na toj manifestaciji oko 2 tone belih bubrega se spremi. I da vam kažem nešto, mi u svetu nismo poznati, ali smo poznati da imamo velika muda. Svaka čast. Kako vam se čini organizacija svega ovoga, sama atmosfera, Svilajnčani kao domaćini? Pa da vam kažem, mi smo prezadovoljni, uslovi su dobri. Želimo im puno sreće. Mi već idemo 15 godina na ova takmičenja, ali mislim da će ovo biti lep provod i hvala domaćinu što nas ovako ugostio. Koliko su penzioneri zapravo mladi? O, pa najmlađi smo mi. Posle mene svi su mladi. Znate i sami da smo mi, kod mene mladoš uvek pobeđuje. Ja sam najmlađi od 80 godina. Pa ovo su na dole svi i je tako. Došli smo malo da se takmičimo, da vidimo kako izgleda i kako će da prođemo. Vi znate da sam ja uvek, izvinjavam se, da sam ja uvek spreman na sve. I ne dam se nikako, je li tako? U to ime nema potrebe da postavljam pod pitanja, kažu čovjek je mlad, koliko se osjeća mladim, puno sreće u takmičenju. Hvala, baš upravo tako. Ajde, sve najbolje vama i vašoj ekipi. Vidimo se, do gledanja. Pored piva i rock'n'rollu, bajker je nekako ide dobar apetit. Da li se slažemo u toj tvrdnji? Pa da, pa apsolutno. Jednostavno, mi smo ovde da bi se družili. Jednostavno, naš klub se zasniva na nekoj porodičnoj osnovi. Mi smo ovde svi ko braća. I kad god ima prilike za dobro druženje i za dobar provod, mi smo tu. Ima li neka posebna tajna u bajkerskom gulašu? Ima. A ne bi bila tajna kad bi se reklo? Upravo tako. Kakva su očekivanja u takmičenju? A, bitno je učestvovati. Bitno da je nama lepo, da gulaš bude ukusan, pozicija nije bitna. Kako dan odmiče, vrućina biva sve jača, a raspoloženje raste. Peva se, igra i veseli.
Hajde. Čekaj, rebotamo kontra, bato! Bajkeri! Jeste, pa to je normalno. Mi smo svi tu zajedno. Komo, dođo! Komo, dođo! Komo, dođo! Komo, dođo! Da bi se razbila monotonija i program bio što veseliji i sadržajniji, organizatori su priredili i nadmetanje u starim sportskim disciplinama. Bacanje kamena s ramena, skok u dalj i navlačenje konopca. Više nego dovoljno za odmeravanje snage i veštine. Prvo nastupaju bacači kamena. Ide! Idemo, Stevan Živanović. Idemo, probni prvo, probni, ovaj probni. Idemo. Ajmo, publika. I... Dobar hitac. Skok u dalje također je prilično zahtevna disciplina. Mada tako ne deluje. Najveće interesovanje uvek pak izaziva takmičenje u navlačenju konopca. Valjda je tako i nastala ona narodna izreka, povuci, potegni. Kao što se i očekivalo, u finalu su crkvenačke šmekere savladali članovi konopaškog kluba Spartanac. Konjički klub Mara Svilajnac čuva tradiciju. Nakon sportskih nadmetanja u duhu stare narodne tradicije iz Svilajnca je poslata slika koja se u centralnoj Srbiji retko viđa. To je defile jahača i konjskih zaprega, članova konjičkog kluba Mara. Konji, dakle, resavom ponovo jure. Jedan od retkih u centralnoj Srbiji. Resavom ponovo jure i ponovo može da se vidi ono što se vidjelo vekovima unazad na ovim prostorima. Napetanjima mogu polako da se pripreme i da priđu bini. Dame i gospodo, jedan veliki aplauz. Informacije za sve ko želi fotografiju i to je ono što ohrabruje. Pozdrav za kauboja. Na centralnoj bini usledilo je svečano proglašenje pobednika u sportskim disciplinama i uručenje zahvalnice predsjedniku konjičkog kluba Vladanu Jovkoviću. Treće mesto za Slobodana Tasića, disciplina skok u dalj. Cela ekipa, možda najveselija danas, Đurđevdan. Drugo mesto za Milorada Karana, ekipa Đurđevdan, prvi u skoku u dan. Čekaj, ovo ćemo da stavimo, ja. Evo ga prvi, ako da prođe. Evo, ovo što ste odlučiti na prvi jednu fotografiju. Prvu trojicu,
drugoj disciplini, skok u dalje. I član Spartanca, zašto da ne kažem li to? Tako, hvala. Samo jedan snimak, molim vas. Nije bilo ove godine jaka, oštra, nije bilo lako. Slaba sad te. Plus vrućina, plus gulaš, plus pivo. Šesti je kormilar, onaj kod Niko sad. Ajde. Može. Idemo zajednička fotografija. To je jedan mali budući šveker. Svaki čas. I svim ostalim mjestima. Piše Spartana, prijavljeni su po tim nazivom takvih i vodu. Evo sine, evo tebi ovo danas, šta? Ide i kašte medalje. Dakle, prvo mesto na vlasinu Konopca, Konopaški klub, Spartana. Vreme je da se vratimo na pripremanje gulaša. Majstori kotlića završili su svoj posao i sada slijedi uzimanje uzoraka i rad žirija. Pripadnici Konjičkog kluba Mara. Defile još uvijek nije završen. Sve pripadnike entuzijaste iz Konjičkog kluba Mara Svilajnac. Velika je buka, životinje se plašali, eto, svi su bili strpljivi, tako da... Za razliku od prošle godine, ove godine je sunčano, atmosfera je zaista vrela, kako i ne bi bila na plus 30 i plus gulaš koji se krčka. Međutim, kada smo već kod gulaša, pored mene je stručnjak, predsjednik stručnog žirija, gospodin Dejan Stanković, i on će nam malo pobliže objasniti same propozicije takmičenja i u čemu je tajna gulaša. Propozicije takmičenja su jasne. Gulaš je jelo od junećeg mesa, luka i paprike. Znači, dolaze u obzir i neki drugi začini specifični, ali to je neka osnova koje takmičari trebaju da se pridržavaju. U svakom slučaju, žiri će suditi ni po babu, ni po stričevima. Pa, najbolje tako. Sudit ćemo, nećemo biti upoznati uopšte sa brojevima, ko stoji iza tih brojeva, gledat ćemo da ocenimo gulaš najbolji koji je skuvan. Kako se čini organizacija i samo mesto? Pa fenomenalno, kažem uvek na ovakvim mestima treba ljude okupljati zato što je to porodična slavlja gde trebaju ljudi da se okupljaju, da se druže, a svakako upotpunjuje gastronomsku i turističku sliku cele naše Srbije. Ja mislim da smo možda čak jedna, možda i prva zemlja na svetu po broju održavanja gastronomskih priredba u mestima u Srbiji. Kako njihov predsednik, gospodin Stanković, reče, sudi se ni po babu, ni po stričevima. Sama so. Pogledajte. Možda nema, možda se upalila taj masnoj. Opština Svilajnac je svojski podržala ovu manifestaciju, koja je i zamišljena kao dan zabave za čitavu porodicu. Danas se održava druga Svilajnačka gulašejada, manifestacija koja je ove godine okupila više od 50 ekipa iz Svilajnca, ali i drugih krajeva Srbije, tako da možemo da govorimo i o jednoj manifestaciji koja dobija taj nacionalni karakter. Cilj same manifestacije jeste pre svega jedno druženje,
a jedan od segmenta jeste i takmičenje u pravljenju gulaša. Vidim da su sve ekipe se prilično potrudile, a s obzirom na stručnost i profesionalnost žirija, ja zaista verujem da će najbolji gulaš odneti pobedu na današnjoj gulašijadi. Pa ovakve manifestacije pre svega služe da ljudi se druže, da prihvate. Ona je vrlo masovna i to nam je cilj. Drugo, ove godine je ona kudi kamo organizovanija nego ranije i ono što mene posebno raduje, ljudi su to prihvatili kao svoju manifestaciju. Kada ljudi to prihvate kao svoju, ona dobija onaj prefiks tradicije zato što je svi jedva čekaju naredne godine kad će biti. Ono što ja smatram da je posebno važno jeste da su se ljudi u pozitivnim stvarima nadmetali u tome kako će koga bolje da ugosti, kako će bolje da spremi. Znamo i sami da danas, u današnje vreme, sve druge stvari koje su dekadentne isplivavaju sve više i više, a ovo pokazuje da je Svilajnac ozbiljan grad, da Svilajnac ima svoj život i da je jedna prava mala varoš koja živi gradskim životom. Konačno je došao i veliki čas proglašenja pobednika u kuvanju gulaša. Treće mesto zauzela je ekipa Talija. Srebro je pripalo kulinarskom sastavu interesantnog naziva Mi, Vi, Oni i Toša. A najbolji gulaš po oceni žirija ove godine je skuvala ekipa Jedite kod Joa iz Svilajnca. Nakon svečanog proglašenja pobednika na platovu kod Silosa nastaje opštenarodno veselje oličeno u velikom kolu, koje igraju maltene svi akteri. Samo neki je veselo. Tradicija folklornih igara i pesama prilično je izražena na teritoriji Svilajnca, pa je taj deo otvorio duvački orkestar Božidara Mladenovića svojom verzijom Despacito. Nakon trubača na scenu stupaju članovi kulturno-umetničkih društava Sinđelić iz Svilajnca, Sveta Trojica iz Bobova i Dimitrije Katić iz Crkvenca. Thank you.
za večernje časove posetioce Gulašijade razdrmao je koncert poznate folk pevačice Nade Topčegić. Na razdrmku nisam suze lila, nisam znala da sam srećna bila. Treba mi da me tvoje, da plačem na njemu. Treba mi neko ko će da me shvati, a ti si daleko, ne mogu te dozvati. Treba mi da me tvoje, da plačem na njemu. Treba mi neko ko će da me shvati, a ti ti si daleko, ne mogu te dostati. Ajmo, ajmo, rukice gore. Daleke 80. godine. Mislila sam zaborav će doći, a zastali već naredne noći. Sve više te volim dugo bila, nisam znala da sam srećna bila. Treba mi rame tvoje, da plačem na njemu. Treba mi neko ko će, zovem te, zovem. Može, zovem, zovem. Treba mi rame tvoje, da plačem na njemu. Treba mi neko.